Dobar dan i dobrodošli, dame i gospodo. Kao što vidite, spremili smo se, ja i moja bagra, danas da odradimo naš posao koji verovatno ceo život čekamo da uradimo, je li tako, braćo? Apsolutno da. Cilj je da edukujemo naš dragi srpski narod koji je već visoko edukovan, ali s vremena na vreme čujete, kažete nešto, recimo, neko vas pita i ti kažeš šta i onda neko bude u fazonu ne razumem. Ne možeš te stvari da ne znaš, brate, mora da se znaju te stvari. Tako da smo samim tim za edukovane ljude napravili tier listu od top 50, po mom mišljenju, najboljih, najlegendarnijih domaćih klipova koji uključuju i pijandure, i lokalce, i intervjue, i politike, znači svega će biti. Ali smatram da Matija i Jovan, moji dragi ortaci iz kraja, mislim da su nekako najviše u toj priči sa mnom bili, da, najviše edukovani za to i tako da su oni nekako sommelijeri ovih klipova. Tako da ćemo danas nas trojica da ocenimo sve ove video snimke, a vi nam recite kako vam se čini, možete slobodno vi da uđete na isti ovaj tier list i da napravite vi vašu tier listu po vašem mišljenju. Neko možda više voli Šuntavila, neko možda više, znate, pitno je gde vas pogađa u srce. Tako da počinjemo. Krećemo, znači imamo 5 tirova. Prvi nam je apsolutno legendarni S tir, tu stavljamo najbolje klipove. U A idemo uvek brutalne, znači ne postoji loš klip, realno od ovih 50, ali eto, imat ćemo i B jake klipove, C klipovi koji su dobri i D Bogdanović, znači u prevodu solidni klipovi. Sad ovde su, vidiš, thumbnailovi raznih likova legendarnih koji se nalaze. Tako da ćemo samo da ih... Tako da ćemo samo da ih dragujemo na neku lokaciju, zavisno od toga kako se mi dogovorimo kojim je tačno mesto. Tako da to je to. Hoćemo da krenemo od nečeg šta nam je prvo bilo, evo možemo da počnemo, mislim da je meni i Oci možda najdrži klip. Jedan od čak, ja mislim, prvih klipova koji u dobroj zapravo rezoluciji iz ere telefona Sony Ericsson i tako dalje, a to nam je ovaj brat moj Ciga, brate, a vi kako te, a? Da, to pamtiš od detinjstva kao prvi, Znači, ajde da ga odgledamo. Pušti. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi, ima ženski, ima sve. A vi kako ste, šta radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majki mi. Pa dobro. Evo ovako. Šta reći? Pazi, klip je kratak, ali sasvim sadržajan, jer mislim da realno kako gledamo legendaran status, to je nešto što vjerojatno ljudi dan danas koriste. A mislim da je moment će da izađem na televizor nešto što baš dosta ljudi koristi. Da. Šta vi mislite? Pa evo, razmatramo. Evo, veća, brate. Mislim, komisija. Jeste ono u vrhu, ali... Da li je legendaran? Ali ima, čini mi se da ima ipak malo jače. Mislim da nije legendaran po kvalitetu, nego po nostalgiji. Tako je. Spusti dole, samo da vidimo ovo, kad ih obuhvatiš sve. On je kao... Nailove dolazi ti u glavu otprilike gde on tu dolazi. Da, ali ne veze, možemo da menjamo, možemo da modifikujemo listu, tako da za sad ja se slažem sama... Možemo da menjamo? Pa da, možemo uvek da pomerimo na neku drugu lokaciju, ako želimo. Ali po mom mišljenju možemo da ga stavimo u A kategoriju, nekako meni u srcu S, ali realno, objektivno, A kategorija, rekao. Pa ja sam bio za, ja ga čak i ne bi mrdao iza. Ali dobro, neka ostane. Ide na, brate. Ide na, Ciga, brate, a vi kako te? Sledeći klip, Brzi brod. Znači, ne komentarišem uopšte, nema potrebe. Samo idemo dalje. Bez reči, dalje. S-tir, mi građani Brzog broda, znači, ko ne zna ko je Živković Slobodan, nemoj da mi se javljaš u životu, ne želim da znam uopšte kod tebe. Bukvalno. Realno, ako neko kaže da je polu nešto, odmah ide, on ti je polu, ne znam, poljoprivrednik. Da, kao što je Minotaur, razumeš, polu bik, polu čovjek. Znači, ko ne zna da je izuzetno pao sa mosta. Čovjek je toliko nesposoban. Ne, definitivno legendaran klip mi građani Brzog broda. Po kojih se prelazi... Pogotovo stari servis. Prelaz preko tog mosta je taj. Da, ostavit ću vam linkove da znate
da se mi, Znaš, ono, kao građani, Ne, očekuješ šta će da kaže kao građani da napišemo peticiju, da idemo u protest, da uradimo nešto. Ne, da zapalimo ovaj most. slažem se apsolutno. Tako da, Živković, Slobodan i ekipa definitivno jest jer tu nema šta da se priča. Ok, inače postavit ću vam link od svih ovih 50 klipova, 51 klip, tako da uvek možete da uđete da vidite sami. Idemo dalje. Ko nam je? Aha, ovo nam je brat iz... Blokiranje. Šta i? Dobar Da. dan. Ja bi njega pored Znate da ste nepropisno parkirani, ovde nije dozvoljeno. Znamo. I? Šta i? Ne znam, ovaj klip mi je... mnogo volim da ga quotujem, brate, iskreno. Mnogo volim. Može se koristiti u svakodnevnom Znači, životu. redovno, ono, kad neko hoće da ujebeš, ono... I? Šta i, druže? Došli smo da uzme da se jede ovde. I njegova facijalna ekspresija, bukvalno je lik postao mim, brate, sa ovom njegovom facom. Pa jeste bukvalno velik mim, ali ne znam kako bi ga... Opet imamo problem zato što jeste legendaran lik, ali kratak, efikasan. A recimo, lupam, ako gledamo za most, tu ima recimo 5-6 jakih izjava. Mora da se gleda estetika, mora se gleda govor tela, brate. Ne možeš boljeg lika da smisliš koji će da izgovori šta i... Dobro, da. Ne može bolje od ovog da izgleda, Da, razumeš? bukvalno da ne gledaš, da samo slušaš, ovako bi ga zamislio. To je taj lik, znači. I nastavak poslije, došli smo da uzme da se jede ovde. Znači, jasno ti je. Da. Meni je opet tu S ili ja. Za mene lično S. Stavljamo go S za sad. Nije mi u nivou ovih, ali ajde. Meni isto za S za sad. Šta si ti rekao, Miloš? Isto S. Vas dvojice ste za S, ja sam za Late. Lijepika. Pošto se ne pitaš, Joco, to je dobra pričica, brate. Ej! Ok, sledeći je bratina naša, Sun Protection. Gde su vam kapice, gdje vam je Sun Protection? Sun Protection lik, meni jako gej, ali jako simpatičan lik. No homo. Brate, meni on ili dobar ili Bogdanović. Da, mislim drži pažnju, ali nije mi nešto. Znaš, to je onaj smeh kroz nos. Da, to je... Da se nasmeješ i teraj dalje, brate. Simpatičan lik. Nećeš da uzmeš da pokažeš, brate, što sam vidio danas klip i onda da pustiš. To. Da. Hoćeš, smećeš se, okej. Mislim, ja bi ga branio, mislim da ipak žene vole da ga quotuju malo jača, kad kažu gde vam je Sun Protection, gde su vam kapice. Mislim da se žene relatuju. Šta je ovo, stay out of the highway on a Friday? One kad budu ocenjivale, ne ga stavi iznad S, brate, šta ja da radim? Pa čekaj, brate. Dobro. Treba da završe u kuhinji, pa... Može. Ok, vi mislite da je Bogdanović, a? Ne, za C. Dobar je. Ja mislim, stvarno nije, brate, da, nije, malo mi je iznad. Da. Ima karakter, brate, lik je do kraja ostao taj, nije kurčevit, vidi se da je klasičan veseli dečko koji voli. Kurčevito samo na pederski način. Da, na hrvatski način. Pa dobro. Da, ali on je na hrvatskoj granici, tako da jebi ga, takva je situacija. Onda ga vrati u D. Ali on je naš na hrvatskoj granici, tako da proziva Hrvate, ali ne veze. Braćo Hrvati, sredite... Između pedera i Hrvata... Braćo Hrvati, gde su vam vinjete? Ajmo sledećeg brata, Španska kragna. Šta? Čekaj, šta to? To oni šta će da uzme devojci iz 8. mart, jel? Da, to možemo da odgledamo na brzaka. Ajde da ga odgledamo na brzaka, može. Pusti, Puštam. Kome? A nekoj ženskoj osobi šta biste poklonili za 8. mart? Špansko pravo. Zašto? Da je naučim nešto. Šta? Pa kako se izvodi španska pravda? Pa ne znam, kažete. Šta vam demonstriram? Ne, hvala. Jako dobar klip. Pogledaj facijalne ekspresije lika koja je mrtav ozbilje, znači ima intenciju čistu. Ovo prime što mi deluje kao pravi kao uradio. Bez problema, da je sad rekao će da vam demonstriram, stavio bi odmah, bi je zaključao, brat. Ne, ali stavio bio ovde i na licu mesta, znaš kao. Koka bib je sa leđa, brate, now go sleep. Pazi, ovo nije toliko čest klip, u smislu, ne znaju ljudi ovo, znači nije toliko po pitanju legendarnosti. Već sam i ja zaboravio. To ti kažem. Ali opet, ko zna... Fascinantan je nekako.
Stavi ga svojim. Ja bih ga stavio s ovim pederom. Da. Isto. Graničnik, Da. možda bi mi vukao malo i na B, ali pogledajte ovo, jel vidiš ja kako ređam? Isto je bitno da li je bliže ovom slovu, znači ovo je recimo malo bolje od njega, ako me kapiraš. Aha, jasno, da. I tako ga ređamo. Recimo ovo je malo bolje od njega. Dobro. Ne bi se Okej. složio s njim, ne. Pa ne znam, meni je ovaj malo više ono, kako se kaže, edgy. Ko Hrvat? Ne bre, ovaj ubica. Ubica. Ne znam, ja bi ovog ubojicu ostavio pored susjeda sa desne strane. Ajde, može se menja, vidjet ćemo. A za sad ovako, ajde. Može, nek bude za sad. Sljedeći brat nam je Žurio se. žurio se. Da li ima potrebe da se komentariše Muđi i Ćale? Ljudi, ovaj lik, pre svega bih volio da pitam da li je on pijan, da li je on nadrogiran, da li je on Brate, normalan. pogledaj mu oči kada je izjavu, pa pitaj šta je, brate. Oba na Jutros maks. oko 10 časa. Da, znači on je sve odjednom. Sve. Znači ono kad su ga pitali hoćeš ovo, hoćeš ono, samo je rekao da. On je utripovan da je on rešio svoj slučaj, znači da niko neće da ga provali kada je on Ne, krivac. on Znači je da slučaja nema. znači on je samo čovjek. Nisam radio, znaš kao, ja sam išao negde. On je lagan lik, skroz. Prilično legendaran je ovaj klip. I realno žurio sam se, kvotuje ono, nisam bežao ako na to mislite. Da. Ja bi ga na... No. Iskreno, pored cige, bez problema, ono, Da, i on možda mi čak i jače od cigi, ali... slažem se, B nije sigurno. Jer pazi, Baja je udario koliko? 3-4 auta, znači nije jedan. On je išao i udarao da Jel da? Znači ono, to mu daje jačinu, ne znam kako. Jeste. Pazi kako se ovaj klip. Infarkt. 2013. Vozač izveo sudar i izlupao 2 automobila. Vozio oslobođeno. Ne bi ga stavio u S, ali u A ispred cige je 1/1. Dobro, rekli smo da je za cigu ipak nostalgija. Da. Presudni faktor. Ok, bože, slažem se. Sljedeći klip, ja ne znam da li vi znate za ovaj klip. Znam, brate, meni je on sasvim solidan. Pusti, ja nisam siguran što je. Sasvim solidan. Aj, sad će pustiti. Ona baba što je nekog Vuka tepala, šta je radila. Da, znači radi se o tome da je na Dnevniku, izašla Hrvatica koja je imala susret sa Vukom i bukvalno ga je oterala u kurac i sad smešan je način na koji je to uradila. Slušaj klip. Mutovao sam vas. Ja uzela ovako kamen, rekao šta je, ne trzao. Ja uzmem drugi kamen, ne trzao. Kad ja treći kamen malo veći, ja ću ovako potrat, kad sad turnuo taj kamen prema njemu, on 4-5 koraka prema meni i onda je zim. Aj pusti opet. Ajde. Znači, poenta je da govori ne trzao. Ja uzela ovako kamen, rekao šta je, ne trzao. Ja uzmem drugi kamen, ne trzao. Kad ja treći kamen malo veći, ja ću ovako potrat, kad sad turnuo taj kamen prema njemu, on 4-5 koraka prema meni i onda je zim. Volim kako korača kako imitira Vuka koji korača 5 koraka ka njoj, pa je onda zinuo. Da, ovo mi je kao da imitira lika koji se zove Vuka, ne... Da li stvarno vidjela Vuka ili Čevera iz kraja, brate? Ozbiljno pitanje. Pazi. Bogdanović. Nema šta, brate, ništa. Bogdanović. Ali, verujem... Prvi put kad sam vidio ovaj snimak nisam se ni kroz nos nasmijao. Ja sam ovo vidio, ali nisam ga zapamtio, tako da dovoljno o tome. Meni ovaj klip bio mnogo smešan jer su ljudi ranije njega kvotovali dok nisam naletao na njega, pre nego sam ga pogledao sa već, bukvalno blejali bili sve, rekao šta je. Tako da meni je ono bolje, ali mislim da je Bogdanović. Stvarno niko ne zna za ovaj klip, a dobar je. Sljedeći. Didan Street, a? Ovo je teško. Tufto i Subotica. Aj čekaj, ovo možemo malo da odgledamo, samo da vidimo kratko. Jedno pitanje. Već. Da vidi ga Čupa, original, gledaj ga. Čupa, pazi, ali iz daljine već lud. Iz daljine je lud lik. Ništa ne kažeš. Pa zato mu i prelazi ovaj zlotor sa kamerom. A možete gospodine, jedno pitanje izvijek. Moment. I ode. Odu nasled. Kako vam se sviđa novogodišnja rasveta u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto čudnovato?
Inače govori prvo pitanje kao da ih ima više, ali dobro. Jednostavno Pa on ih očekuje. Da, on je u full intervju. Zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokanu, na engleskom Didn't Street, Mađaru Žakuća. Következő kérdést kérem, Ovako. a narrow question. Kvekeru kikerške. I'm not here. But about good dogs, very good dogs. Dog slipping. But never mind about Alex. He is the good friend. I'm only a crazy grammar and over. Kakav naglasak na engleskom? Vidiš da živi u Londonu, bio neki slikar. Ne, a umetnik na do šta je Clippersa, fora? brate. Jebote, ne znam zašto ga volim. Pitaš se šta je rekao na mađarskom, onda slušaš engleski i srpski i shvatiš da verovatno ni na mađarskom nije rekao ništa. Da, spojio je samo neke reči. Didn't Street na mađarskom. Ko Mislim da Goran nije- Bregović u pesmama. Mislim da nije spajao reči, nego je spajao slova, brate. Gugešgeve. Gugešgeve. Dobro, svi znamo da kevetkise su kirgiške, znači nešto na mađarskom. Pazi, jako dobar klip, volim da ga odgledam. Da. Realno, Ja bi B sa njim. realno Didn't Street, brate, mnogo ljudi zna. Da. Jak klip, generalno Brate, jak. Nije uvijek jako brutalan, solidan lik. Nije dobar, jak klip, to je to. Što se mene tiče. Ja bi ga možda Pa ja i se u A volim stavio, A i B. brate. Da. Može da ode u B, Ako ide u A, onda ide pred Cigi svakako. iskreno, bolje Ili- da... Ili on ide u B. Ili onda Ciga u B, a on u A, Da, brate. da. On mi je u nivou... Slažem se, ima više smešnih izjava i na više jezika, poliglota je lik, znači, znaš, Da. okej, zaslužuje svoje mesto, realno. Ja uvijek cenim klipove koji stvarno traju malo duže i opet imaju, razumeš, 5 poređanih momenata koji su smešni. Ovo je realno lik od samog početka, ono, šta je rekao, Kjer? Kjer. Wow, ket. Ima ovaj debeli, kako se zove ovaj debeli bratić sa sestrom, brate? Znate ovaj klip? Da? Kako, kuj rekao sok. Ko je rekao sok? Kuj, nije koj, nego kuj rekao sok. Kuj je rekao sok? Ajmo da ga rekapituliramo, brate. Da. Može. Radimo Limun Challenge! Igrat ćemo papir, kamen, magaze. Elizima zama zoom. Već je prvi put trigerovan lik. Ko kako zove, ali nije to ni bitno. Da. Da. Igrat ćemo, igramo do 3. Ko izgubi, Jede limun. Već drugi put je isprekidan. A ko pobedi pije sok. Pogledaj sok. Hoće sada ću jem da ti skidam. Kak je sok? Ne može se raspravljaš sa mnom. Koji rekao sok? Ajde kažem, koji rekao sok? Kakva stoka mala, brate. Kako će on da bije ženu, bura? Znači, to je neminovno. Znaš ti šta je on? On je mlada verzija lika šta sam krmljao. Znači, on je mlad sad. Samo što nije ciganin. Da. Drm šamar ću to ne svesti. Ja nikom ne žao. Nisi, ja kažem Mnogo da žao, je... ove male, baš mi nekako... Kažem da je stoka debela, Ne, brate. stavi ga u najgore, jeste smešno, brate, ovo koji rekao sad, A, i ovo brate- kako lupa, ko mator, ali, brate, žao mi ovog deteta. Detete, ali Klinka se smeje, buraz, ono nije svejedno, Ne, brate. ali stvarno je nekako, ne znam. Ova mala je šećer med, brate, on Bukvalno. stoka debela, brate, te regu kurac. Ali mi se sviđa moment kao mator kako lupa u sto, brate. A pa, evo ga sledeći klip. Iz Bijeljine lik, brate. Ti si- Kako kaže kuj rekao so kako iz Bijeljine, majke. Dobra, ja mislim da je glacu i ovo na strukom, brate. A, to- Alo. Pogledajte sledeći, pogledajte dve slike jedna pored druge, odmah je sledeći krmljao. Šta sam jeo, pogledaj vi sličnost. Da. Ajde, ništa, ja bi njega stavio možda i u C, iskreno, bolje mi je daleko od ovog, rekao šta je. Nek bude za sad meni u C tjeru, iskreno. Dobar klip. Žao mi je Klinker, do duše. Naš nam 20 dinara u Ja džep. smo ga stavili kod Bogdanovića. Bogdanović. Naš nam 20 dinara inače u džepu od Sakova, buraz.
Mogu sebi da kupim jednu Orbić žvaku. Ok, idemo na šta sam jeo, a? Šta sam? Ja mislim da on vozi na nostalgiji, ne vozi na gorivu. Isto. Zbog tebe je da patim ovdje. Čekaj da ga vidimo. Ovdje zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu i tuđu negu, serati su njih. U 11 sekundi. Šta sam jeo, pa? Krmljao. Vidio svaki put kad lupi rukom. Bitan moment za krmljanje. A šta sam jeo, nemoj da ti lupam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta sam jeo? Ha? Šta sam jeo? Sam jeo nešto, neki kurac? Jer sam jeo neki kurac kada te usta tebe? Ha? Jer sam jeo neki kurac ja? Šta sam krvljao? Šta? Šta sam krvljao, majke ti ga nam je u piću? Zašto ješ govna tako? Ha? Ko tebe spavam, idem večera spavam. Mu 3000, ne 37.000. Ali, ja već snimam, ortaku koji ga snima, kod tebe spavam večeras. Šta sam jeo, majke ti ga nazvam u piću? Šta? Šta sam jeo? Kaži sad đubre do pred ovaj narod. Okej. A za ovaj narod, zna da ga snimaju, brat. Da, to je još gače. Ili misli na ovog što ga snimaju i na ovog što sjeda na kauču tamo. Kaži za ovaj narod, zvi? Pazi, čim snima, znači da je ovo jedan od mnogih momenata. Dobro, okej, osuđujemo i sve to, bla bla truć, ali brate, meni je jako, kako god to zvučalo, smešan moment što je pije tikanje. To da. Jeste, jako ružno ponašanje. Ali zašto tikanje, bajo? Pa pričamo o jelu. A da, pričamo o jelu, onda ću tu udarim tikanje. To je prazan tiganj, jebi ga. To je problem glavni bio. Pazi, šta sam krmljao, to je stvar koju mnogi govore, iskreno. Mislim da je od njega to krmljao, on je popularizovao tu reč. Jeste, da. Ne, on je izmislio reč, nije popularizovao. Moguće. Realno ovakav samo debeli lik može da krmlja, brate. Da, ako nismo rekli, znači u najavi, ovo verovatno nije za decu, znači ako ste 18 plus gledajte ovo, nemojte da, pošto će biti dosta prozivki sad u skorije periodu, ako već nismo krenuli da prozivamo ljude. Šta bismo u njega mogli da stavimo? Ja ne znam, brate, malo bi ga stavio u CKB, brate, meni je ovaj klip tu. Isto, između ta dva se lomim. Nije Bogdanović, ali nije mi ni nešto specijalno jak. Dobar klip, onako. Da. Možda bi ga stavio malo pre ili posle ovog vinjeta. Pa ne zaslužuje pored klinca, brate. To su njih dvojica. Pa dobro kod tebe, nama je klinac u D, brate. Vama je Bogdanović, jasno. Ja sam ga stavio malo pre klinca. Ipak je legendarniji od klinca, brate. Po mom mišljenju. To mu je na nostalgiju. Da. Sljedeći su nam, imamo Rome, jel te? Šta ima gospođa? Ajde, to nam je kratak klip, to možemo da odgledamo odmah. Ide gas. A šta ste još uspeli da prikupite s ove divlje deponije? Ima li nekog vrednijeg otpada? Šta ima, gospođo, nema ništa. Jak je lik, brate, volim ga. A šta ima, gospođo, nema ništa. Jak, prost, efektivan. Gde si ti malo? Šta vi mislite? C ili 9. Slažem se. Ja kad je prvi put kad sam vidio taj snimak, ni tad mislim da nisam nešto specijalno bio oduševljen. Jeste za naglo izbacivanje iz nosa, ali mi je quotable jako. Znači, kad neko šta ima gospođa, nema ništa, ono. C. A sad, da li prije ili posle ovog? Posle, da. Ne, pre. Pre, a? Ili, stavi ga tu pa će da vidim. Ja bih ga stavio u C kategoriju možda malo posle vinjeta. Pre ovih što su tukli žene. To jest što su bili iznervirani. Sljedeći klip, brate. Pusti da vidim šta si pustio, si celu verziju ili samo... Cijela verzija je 10 minuta. Ne, 24 sekunde, ovaj ćemo. Još jedan... Može, ajde, tišina, puštam. Još jedno napeto veče u beogradskom naselju Zemun Polje i novo okupljanje građana koji od nadležnih traže da se u tom kraju obustavi naseljavanje Roma.
Ako nas urade i urade drugačije, kako nam obećaju i urade suprotno, onda ćemo izaći i zatvoriti autoput i pruge i sve, pa ćemo tu i... To je elementarna... Ali šta je elementarno, ja želim da znam. Šta je elementarno? Au, brate. Suprotno, Ali... onda ćemo izaći i zatvoriti autoput i pruge i sve, pa ćemo tu i... Treba mi neko da me podržava kao što ovaj podržava svog kolegu, brate. Ne, on se triggerovao na reč ako nas urade. Ali šta je ovo? Ali... Pogledajte ove facijalne stadijume. Prvi facijalni stadijum je... Aha. Rekao je, ja mislim, da nije bio ni pijan ni drogiran, nego da ga je nešto poneo trenutak. Tako nešto je lupio. Sad dalje istine ili nije, ne znam. Pazi, onda je jako emotivan lik. Pogledaj, prva faca mu je sesi. Znači, ima usne ko žena. Onda sledeća faza je trans. Sledeća faza je mdma. Kako nam obećaju... Batice na pola Mitsubishi, brate. I onda ide koka. Urade suprotno, onda ćemo izaći i zatvoriti autoput i pruge i sve, pa ćemo tu i... Ima droge u krvi, koliko ima iz zuba, ljubi ga, brate. On mi je, brate, bez problema je stir, brate. Stir ti še... Bez problema, obožavam ovaj klip, te, brate. Svaki put se nasmijem glasno. Obožavam ga ja, ne može da priđe Željko iz Slobodanu. Znaš šta, ja bih stavio ispred Cigi. Da. To jest u B ja klip prvi, brate. Da. Bolje mi je od Eden Streeta, bolje mi je, recimo, od ovog... Nisam žurio. Žurio sam, nisam bežao, ako na to mislite. Meni je on bolji od oba. Sve je jedno vreme bilo buraz, kad god je rekao neko sve, bilo je sve. Aha. To je za svaki klip koji ode malo okvira. Bice i Đeljana sledeći, a? Bice i Đeljana. Ovo je tek nostalgija. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u škola, ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena pa sad, samo ovog sina sada. Pazi, ne sam školovala od vremena pa do sad. To... Nije, bez do, to svi greše. Slažem se. Od vremena pa sad. Od vremena pa sad, a realno svi to govore. Kad nešto se desi, lupam kao nešto ne zna, pa ne sam školovala, je li tako? Pa dobro, bilo je ranije sad. Zato što realno svi tražimo tu vremensku odrednicu od vremena do sad. Jeste, od vremena pa sad. I koja god godine da je ovaj klip, to je to vreme. Obrazovanje je obavezno, zašto ne idu u školu? Evo, ne znam Bogu. Evo, ne znam Bogu mi isto. Će da stavim još 2 dece u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu i ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš. Moment, ovaj će u školu, ovaj neće i kad ide u školu već sutra. Ne znam, volim ovu ženu, brate. Na keca, nema ono kao vidjet ćemo od septembra, ovo ono sledeće godine, od sutra. Idem u školu. Pazi, nije mi, ispred B-a nije S. Ne. Ja bih u B stavio. B, da. Ispred cige, malo ispred cige. Da. Iskreno. Ajde vidim vaš tier list, jer si šerovo screen. Šerova mi se sve vreme već samo... Dajte vidim. Aha, ovo je vaš, a? Samo da vidim, vamo je to, meni ovako. Samo što se Jovan bi ovog stavio u A. Dobro. 4 komada i 2 komada. Ok, jasno. Slični smo jako. Ok, sledeće nam je... Kislo nam je bilo. Pazi, realan klip na koji se uvek nasmijem i volim da ga odgledam. Mi se toliko radijemo ove ekskurzije, pričamo o njoj već 3 godine tu. Ovo je užas, majke, užas. Svaka čast direktoru Sanonu. Velika hvala, Boga. Mi započemo svoje ekskurzije, ništa više. I tu nije bio kraj nevoljama prevarenih učenika. Plotili smo drugu noć od svojih poroza, ono je zalog za hotel. A inače ostali bi jednu noć u busu, kisla mi je glava, ljudi, sjedla sam na mokrom sjedištu.
Au, brate, kako su oni su ciljano odabrali ove dve jadne devojke, brate. Baš su gađali dve. Ja mislim da ni drugi nisu bili nešto normalni. Gledajte koja je to histerija i plač što nisu otišli na ekskurziju, brate. Ovo ide u A, drugo mesto. Možda mi čekaj, a? Ovako. Meni je jača nekica. Kaže, dolazi devojka iz Banovića, lik komentariše, dolazi devojka iz Banovića u Zlataru i kaže, daćete mi lončić, prodavac, kakav lončić, ovo je Zlatara. Zlotni! Ne znam, mnogo volim, kako se kaže to, solfeđo ili vibrato koje ova riba ima. Melisa Salihović, čekaj da je dodamo na Insta, brate. Telefon mi snima, mora da vidimo na Instagramu kako izgleda Melisa Salihović. Čekaj da vidimo. Melisa Salihović. Evo je, Srbija danas. Sad se udala se iz Ibrahimovića. Melisa Salihović, Ibrahim Begović. Jebote, to nije ta žena. Ili je samo odrasla? Pa ako je odrasla u Belkinju, brate, svaka i čast. Evo za Džokera stavila ova tetka. Pa nije ona crnkinja, druže, šta je stavila? Šta je stavila tetka za Džokera? 5 dana je odolazi u Sarajevo kako bi vadio papire, kao tako je se uživao u ulogu. Klasična bumerska fora, okej. Pazi, kliskam i glova ide u A-tir. Uopšte Sarajevo ili nije? A? Kad su dolazili po papire. Šta? Nebitno. Mislim da je... Nije to za... Mislim da je Joker mentalno zdrava osoba. Nije to za televiziju. Ja bi je stavio u A-tir, bez problema. Znači, uvek brutalan. Mi smo stavili u A pre Dede, brate. Da, pre mađarskog, engleskog. engleskog. Jači su od Dede i ova prva, brate, stvarno ono i ova druga. Ne može da parira vozaču, ali drugo mesto jako. Drugo. Pazi, bukvalno ne bi, ako mogu da se stave jedan iznad drugog, znači bukvalno su mi identični oboje, baš svaka im čast, obe se nasmejem uvek, brate, kada gledam. Stoji. Sledeći nam je isto jak. Sa izuzetnog puta. Anastasija i ja ga ne pijemo, tako da... Izuzetan put, pijani vozač izazva udes u Srbiji. Da, pusti ovo, moram dugo. Ajde, može, ajde. U najprometnijoj ulici u gradu Srpskog Vladara ispred same Beograđanke pre 15 minuta dogodio... Ček, što ste rekli? Komentarišemo, Pitam je li onaj deda jer sam ustao do frižidera. A ja se setio, ja sam tu. Se lančani sudar, udarena su 4 automobila. Policije još uvek... Ovde su 4. Nema. Evo ga. Dobroveče, gospodine. Šta se desilo ovde? Kako je došlo do sudara? Pa, ovo je zakočio. Izgledao jako i ja sam naišao tako. A ispred njega Julio udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, izuzetnog puta. Izuzetnog puta? Baš mene sad. Šta mislite zbog čega je izbio sudar? Pa da su naglog očeo. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, nisam. Meni ovo je... Meni ovo je... Ja bi ga... Jer vidi, brat nije popio, nije pripit, on je mrtav pijan. I on se ladi sa vratima dok ga televizija pre Murije stigla. I pita ga jeste malo popili. Odakle se vraćate s izuzetnog, on ne možda priča. Znaš šta, meni nije za S, nego mi je za A, ali pošto smo stavili ovog za šta i u S, onda ćemo stavimo i ovog u S za Jovana, brat. Ne znam, meni je ovo S. Dosta, jako mi nije S. Ni meni nije S. No. A nije njegov, da, nije njegov, ali generalno A-tir... Znaš ko ti je to? To ti je pored ovog zelo samo. Pa znaš gde je zapravo ovaj? Ovo je pored istog lika koji je izazvao sudar. To su ta dvojica, brate. Dve legende. Samo što je jedno 20 godina razlike u snimcima. Ovo je prvi. Pazi, vidio sam komentar, kaže čovek se zove Miodrag Žikić. Zamislite, sad sam pročitao novima da će Studio B morati da plati kaznu dotičnom zato što ga je snimio. Izuzetna zemlja. To je bila 2003. 2004. stvarno je platila mu televizija, zato što kao ono... To ne sme se radi, a?
Ne, pa Nije neka bio povreda ove, kako se kaže? Čast. Ne časti, ono, kao. Integriteta. Pa da, kao, znaš, osramotili ga pred zemljom, mislim, još on bio pijan i krivi, morao da plati što je vozio pijan izazv udes, ali oni su njemu morali da plate što su to pokazali celoj zemlji. Tako da, kompletno. sve u redu. Ok, pazi, sljedeći klip nam je relativno skoriji, realno. Da. I meni isto bio... Ne znate ovaj? Dobro, ajde. Znači, klip se zove Razne bolesti, emisija Život Roma. Ajde. Palermo. Slušaj. Ja sam i šećeraš, asmitičar, kamen u bubrezu, kičma, srce mi je na ivici. Lečila me doktorka Slavica Nović, sad me leči njen suprug. Jako prost, jako efektivan video, jako kvalitetno. Ja sam i šećeraš, Znači, asmitičar. Kamen u bubrezu, kičma. Ima kičmu riba. Znači, nema šta ne fali. Sve. Kaže lik u komentaru da je ovo snimljeno od 2022. imala bi i koronu. Da, više puta. Kaže lyrics, I'm also a sugar man, asthmatic, kidney stone, spine, my heart is on edge. Brate, srce mi je na ivici. Ne toliko legendaran. Zašto imaš Borat Meat Fans compilation, brate? Šta imam? Da. Volim ono da gledam. Volim budalu. Pazi, ja bi nju stavio C ili D tier. D ispred, rekao šta je, zato što nije legendarna, ali mi je jako smešna. Ja lično bi je stavio možda i u C. Da. Smešno mi je, volim da je gledam. Nije, meni je D. Ja je quotujem jako često, brate, asmitičar. I često govorim kičma. Kičma. Dragi moji asmitičari, ajmo kad smo kod š, još jednog legendarnog dečka. Ajkula. Drakula. Ajde sada nabroj nam 10 životinja. Ninja, kornjača. Baby Shark parodija, šta? Molim. Što je zašao? Ne mogu da, evo ga, mali ciga i 10 životinja, ajmo. Nabroj 10 životinja. Ajkula, Drakula, delfin, ninja, kornjača, babašaba, mjau, mjau. Ilisnarod, spumpi, cajzle, medved, lav, tiger, mat. Dobro, dalje. Lavica, leopard. Ko? Leopard. Leopard. Kir. Dobro. Žirafa. Slon. Ajkula. Dobro, to je isto. To si već rekao. Žaba. Viš znao. Žaba. Gušter. Šta ti je bilo s prstom? Pao na staklu. Gušter. Na šta si pao? Na staklu. Šta još znaš? Pitbull. Pitbull. Stafford. Dobro, dalje. Ništa više. To je sve. 20 komada sam. 20 komada sam ti napravio. Aj sad daj pare. Da. Ali ima, znaš kako ima jedan, brate, koji su zaboravili da stavimo. Setio sam ga se juče, me Kurdi podsjetio. Koji? Pa ono što sam tebi poslao danas. Da se spesak trljamo. Da. Uje. Čekaj, za sekund će ga nađem. Ok, mali ciga nabraje 10 životinja, slušajte. Ajkula. Za budalo je posao razunoda. To. To ćemo da dodamo posle, sad ćemo uskoro da napravimo jednu malu pauzicu, poluvreme, pa ću da ubacim taj klip i onda idemo dalje. Ajmo njega da strpamo, dečka, mali ciga, pazi, jako legendaran klip, po mom mišljenju. Moj ćale ga kvotuje. Pogotovo moment gdje kaže Ajkula drugi put i onda on kaže, pa to je druga Ajkula. Dobro, nisu to dve iste Ajkule. Kvotuje i Đeljanu i Bicu dosta, bre. Da. I tu se ja i on dosta slažem oko tog momenta za sutra, da je najjači na svetu. Da, ovaj će sutra u školu, odmah ide. Ok, definitivno B minimum. B, bolje mi je od ovih.
Bolji mi je od ovih, ali on, da. Daleko mi je bolje, da. Da je bolji, da treba bude na prvom mjestu u B, samo zbog Picajzli. Ne, nije mi bolje od sve, znaš gde mi je? Pao na staklo. On je u rangu nostalgije kao i ovaj, ti izađe na televizoru. Slažem se. Posle Bice, a? Posle Bice, da. Jeste primetili B kategoriju? Čekaj, znači B su samo... Jesu, brate, čekaj, ovo ti je protest protiv naseljavanja Roma, ovdje. Evo su ti ovdje 2 cigana. Dobro, ali ovdje su svi, ali... Evo je cigan. Ne, i meni su u B kategoriji trenutno. Ima ih u svakoj kategoriji, ali... Prva postava. Pazi... Nešto mi nije jasno, protiv kao naseljavanja Roma, a ovaj prvi lik u kadru je očigledno ga... Kebab, brate. Očigledno je kebab. Znaš što, B kategorija je trenutno Zemunci protiv Cigana, protiv naseljavanja Roma, brate, Romi se naseljavaju B. Da, ovo troje dolaze u Zemun polje, znaš, ono. Što na Zemun polje, si bio Zemun polje? Jesam jednom, brate, daj Bože mi nikad. Bangladeš sunce. A pazi, trenutno sam u S tier genijalno, ne kažem glupi ljudi, ali genijalno nenormalni ljudi, nekako, ne znam da ih objasnim. To nam je S tier trenutno. Nisu glupi, jedan je pijan, drugi je samo stao da se jede, a treći traže nasušnu, da se uzme da se jede, a treći traže svoju nasušnu potrebu za svojim prilaznim sredstvima. A treći je polupoljoprivrednik, polučovjek koji su sterili za elektronsku industriju. Ja umiram da saznam šta su prilazna sredstva. To mora se uči, brate. Okej. Pravimo kratku pauzu, vraćamo se ubrzo pa nastavljamo. Koliko smo odradili? 1, 2, 3, 7, 10, 16, 17. Poz.